Halo. Halo. Ćao, damo, kako se zoveš? Sanja ovde. Sanja. Vari. Htjela sam samo da vas pitam gde ste danas našli tu temu, mene je pre 5 dana dečko ostavio. Gde smo danas našli? Eto, vidiš kako smo, pa mi smo mislili na tebe da nas zoveš i da nam se izjadaš. Joj, pa dobro. Pa dobro, a čekaj, da, dečko te ostavio, ti sad single? Pa je, nažalost, da. Koje si ti mere? E, a reci mi, koliko godina imaš? Ja imam 24. 24, dobro, to je lepo. Reci kaži mi, grudi i osmica. Grudi i osmica. Dobro, kaži mi, kad te ostavio? Pa pre 5 dana, rekla sam. U koliko sati tačno? U 14.42. Dobro, jel te mnogo loše ostavio ili... Pa pravo da ti kažem, jeste. Znači, evo, ja bih vam sad ispričala moju... Ajde, ispričaj. Pa evo ovako. Moj Zokica i ja smo se upoznali na jednoj žurci. Dobro. Tvoj Zokica i ti? Pa da. A kako on tebe zvao? Pa Sanjica. Sanjica iz Zokica. E, pa to je baš onako. Baš rimuje. Super. I? I on je taj koji je mene prvi snimio i pošto smo bili na žurci, znate. I on je meni prišao i počeo priču i on je tražio da odemo kod njega i on je tražio da se ljubimo i tako još nešto. I on je sve tražio od tebe. Pa da, i pričao mu u stvari to da shvatite da je on taj koji je pokrenuo celu priču. Dobro. A kako od nekoga tražiti da se ljubiš? To mene samo, kako ti on rekao? Aj se ljubimo. Aj se ljubimo ili tražim od tebe da se ljubimo ili daj mi da se ljubimo. Pa ne, pa vidiš, to je, mislim, on je tako to transparentno pokazao, znaš. E, pa dobro, to je lepo. Znači, nosio transparent, ajmo da se ljubimo. E, pa dobro, čekaj, pusti me sada da kažem. Ajde, izvini, mene interese, znaš, počet sam da radim ovoj, pa me interese. Da, pop si inače pre neki dan prvi put u životu poljubio, pa sad ga je zanima inače kako to da uradi dalje. Kaži mi, šta je onda bilo? Vi ste se upoznali tu, on je... I on je tako sve to hteo, znaš, on je sve tražio, ja sam samo pristala na to i posle sam ja ispala onakva i ovakva, razumeš? A ti si samo pristala? Pa da. A de, da odeš kod njega? Pa da. To isto veče kad ste se upoznali? Pa jeste, isto već, mislim, prošlo je par sati, ali šta sad, mi smo se upoznali, izgotivili i sve. Sanjice, samo te pitan, šta ti je posle par sati još tražio kod njega? E, pa sad, evo to sam sad htjela da ti kažem. Ajde, da čujemo. Desilo se to večer, smo otišli odmah kod njega i proveli stvarno divno večer. Jel ti tražio tvoje najmilije? Pa ne, traži je mene. Dobro. I sad vidim, on je bio ovako, kako bih ti rekla, baš naložen na mene onako i ja sam pitala, mislim, pazi, dobro se sećam, nisam luda, pitala sam da li on tu hoće nešto više kada smo mi legli, znaš. A te kad ste legli si ga pitala to? Pa da. E, znaš šta, postoje razlika. Da, sam mislila da je pravi moment, razumeš. Sanjice, kod muškaraca postoji jedna stvar, jesi ga gola pitala ili obučena si bila? Pa, relativno obnažena. Što znači obnaženo? Ja, gola. Aha. Dobro, i ti, znači, vi ste legli, ti si bila skoro pa gola. I on te obeščastio. I čekaj, onda si ga pitala, jel ti sa mnom želiš nešto zbiljnije? Jeste, i on mi je rekao da želi sa mnom vezu. Pa baš mi je čudno što ti je tato rekao, i? Pa meni nije bio, ja sam poverovala, mislim, zašto bi me lagao? Nije valjda toliko čudno. Naravno. Ako ga tako već lepo iskreno pitam, u pravom momentu, zašto bi me lagao? Ej, tako, ali pazi, na kraju on ispao stvarno teško đubre. Znači, odvratno. Zašto? Nije valjda spavao s tobom i... Pa jeste. I onda, kad smo to završili, on me ispratio od ulaznih vrata i ja sam ga zvala sutradan, naravno, ali on nije hteo da se javi. Majke ti! Da! Pih! I? I onda sam mu ja slala poruke i on nije odgovarao i pravo da vam kažem, ja sam se zabrinula da mu se nešto nije desilo. Da. Možda ga nisi dovoljno zvala. Jesi ti ozbiljna, Sanjice? Naravno da sam ozbiljna, zabrinula sam se i pazi, otišla sam kod njega, ali on bio tako neprijatan prema meni kao da sam ja ne znam šta sad uradila. I shvatila sam da mu u stvari nije dan i otišla sam. Aha, a zato ti se nije javljao, moguće. Da, pa možda je bio neraspoložen. Jeste, to je tačno, dobro. Sanjice, koliko si rekla da imaš godina? 24. Dobro. Plava, crna? Pa plava. Plava. Dobro, sve mi je jasnije. Ali mislim, imam neke pramenove onako smeđa, ali sad to nije bitno, sad mislim se pravi. Znaš šta mene zanima, čekaj samo malo, znači, on je tebe, nije htio ti se javiti, nije odgovarao na poruke. Dakle, obeščastio te prethodnu noć. Jeste, i ti sutradan, nakon što ti se on nije javljio i nije odgovarao na poruke, ti si uradila šta? Ja sam otišla kod njega kući. Bez da si mu pre toga javila da ćeš doći. Ne, pa zašto da mu javim, kako da mu javim, našto da mu javim. A šta se mislo da mu se konkretno desilo? Pa možda je pozdravo čoveka. Možda ga udarilo, možda ga nešto udarilo, možda je, ne znam, dobro trčku. A kaže mi, dobro, a kaže mi šta je on, kako je reagovao kad si ti došla? Pa vidi, znaš kako, ja sam to u stvari htjela samo da on vidi, da ja u stvari mislim na njega, da me...
Dobro, jasno, ti si imao najbolje namere. Ključno pitanje, kad je otvorio, je li bio god do pojasa ili je bio obučen? Pa, bio je polu obnažen. Dobro, on izgleda je stalno u tom elementu, dobro i... Pa da. A šta ti je rekao, molim te, to me zanima. Pa ništa, rekao mi je da, da sam normalna, rekao mi je da odem na lečenje. Ti da odeš na lečenje? Pa zamisli ja da idem da se lečim. Sto, ja ne mogu to da zamislim. Pa ja nisam za lečenje, ja sam se u njega samo zaljubila. Da, to još ti si imala najbolje namere. Dobro, da, devojko viš da je Ne zaznam te, ja ozbiljno kažem, pa ja bi se zabrinuo isto tako i... Ej, pa idem sad, ja pošto nisam znala šta da radim, ja sam pitala svoju najbolju drugaricu za savjet. Dobro. I ona mi je rekla da odem kod njegovog najboljeg druga kući, pošto ga on najbolje pozna i on će znati zašto on tako reaguje. Kod njegovog druga da odeš kući? Da, da, da ga zamolimo da popričam, da mi kaže šta da radim. Aha. I pa da i on je ispao takvo džubre isto prema meni, pa taj njegov drug. I on je džubre? Da, i ono faktički me oterao s vrata, kao ajde bre beži budalo, kao što našao. Dobro. Džubre. I ja nisam znala više s vratom, znaš ono. Znaš šta, vidi, ako hoćeš možeš kod Denesa večeras da dođeš, on će ti pomoći. Ja hoću 100%. Ne, ali ja sam se zaljubila. Dobro. Dobro, Denes hoće vezu. Šalimo se mi naravno pa dobro i šta je na kraju bilo? Šta je bilo? Pa ništa, pošto ta priča neka naša trajala neki desetak dana, ja sam pokušavala da dođem do njega. 10 dana? Opet otišao do stana pre nekih 5-6 dana i on je bio toliko bezobrazan, čak i hteo da me udari, zamislite, mislim kakav je to smrad od čoveka. Jeste, samo te pitam, vidjeli ste se na žurci tu noć ste... vodili ljubav, nije te obeščastio pošto je ti htjela to sama. I reci mi, i onda je prošlo od tih 10 dana, 9 se niste vidjeli, nego ti 2 puta išla kod njega na vrat. I kod druga. I kod druga. I ti to zoveš vezom. Pa dobro, ja sam se stvarno zaljubila, ja sam mislila da on ti isto osjeća. To je veza, to jeste bila veza od 10 dana. Jeste, ja te potpuno ti podržam. Trebala si ideš kod Bajage, da mu izviš ljubav, on je baš dobar čovjek. Pa dobro, nemojte sad vi mene da zezate. Ne zezamo te, stvarno. Pa dobro, i šta si ti njemu rekla kad je on bio tako neprijatan prema tebi? Ništa, toliko sam ti iznervirala i rekla sam mu da mene jednostavno ne zaslužuje. Bravo. To je to. Tako je, oprala si svoju čast. Ali Enes ti zaslužuje. Ja te zaslužujem. Pa Enes, možemo da se čujemo poslije. Možemo, čujemo se. Jel si ti sad okej? Jesi okej? Pa znaš kako, pa sad mi se to malo sleglo, mislim ja i dalje patim i pravo da ti kažem, ono noćima ne spavam. Znaš, mislim, ja sam u stvari sad samo pozvala vas da vam kažem, zato što on zna, znam da on ovo sluša. I htjela sam da mu poručim da je on jedna stoka, naravno. Dobro, ne moraš sad nešto. Pa dobro, molim vas, pustite me da vam to kažem. I čisto da se zna o kome pričam. Znači, Zorane Đuriću. Dobro. Nikada više nećeš moći da me imaš. Zorane, sram te bilo. Sanjice, samo da ti kažem. Sanjice, ako je tvoje prezime? Ne, ima potrebe, Sanje, pustiti. Ne, mislim, vama stvarno hvala što ste vi mene poslušali i što ste stali na moju stranu, ali ja to nisam mogla da držim u sebi i morala sam da vam pričam. Pa mi stavimo stalo. Ja sam kao Željko Samarđić na ženskoj strani. Jeste, Sanja, ti lepo sa drugaricama provod i prebolećeš ti, on je stoka i on tebe ne zaslužuje. Tako je. Hvala. Zorane, Đuriću, Enes te ne podržava. Čujemo se posle antidepresiva. Ćao.